estamos. Gracias. Este pobito. Jeste vi za Lidl? Nismo još, danas samo postavljamo ogradu i onda ćemo krenuti, sljedeće nedelje ćemo krenuti sa radovima. A ovo su sve vaše? Da. Postavljate ogradu, gde će biti to? Koliko je kvadrata? Evo, a? Šta koliko je? Koliko je kvadrata prostor? 90 i nešto ara. 90? Neki ara. 90 ari? A ko izvodi radove? Termomont, beogradski. Dobrodošli, dobar dan, srećan rad. To je ograda za Lidl, je li tako? Ograda za? Za Lidl. Dobro, ne moram snimati da me snimati. Što, kako ste... Fini, mi smo vas s nestrpljenjem očekivali. Ima meni je ovo... A? Ok, samo radite, srećan rad i dobrodošli u Pirot. Lidl stiže, u toku je razmeravanje, 90 ari prostor, Termomont Beograd, izvođač radova. Evo, neka se sreća.